I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Buster Gamer. Danas ćemo da igramo jednu horror igricu koja se zove Eyes. To je jako strašna igrica, morate se sakupljati neke oči i vija nas neka žena sa glavom. Samo glava svija, tako. I gledao sam kako igra Muđa, jako je strašna. Ajde mi sada krenemo mi to da igramo. I evo ušli smo u igricu. Kao što vidite malo je jezivo, ja se malo bojim, ali to samo ljudi moji radim za vas. Šta je ovo? Push the door, to znači da moramo vrate. Ujebem, to je strašno. Ovdje nešto. What? Šta je ovo? Samo malo da smanjim ton, da mi se ne dere puno na uši. Ali ajmo mi da krenemo. Ljudi, ja se malo više bojim, znam da je strašno. Ja mislim da ćete se i vi usrati ako niste znali za ovu igricu, ja znam. Ali opet je strašno. Ja počinjem da se bojim. Ja ne znam da ću ovo igrati. Da mi bolje da krenem. Ljudi, znam što se ovdje dešava, ljudi, molim vas, samo malo. Ja kao da sam se već uplašio. I ljudi, ajmo mi da krenemo unutra. Ovdje je prebilo 3. Šta je ovo? What the fuck? Evo je iza nas. Ujebem ti mater. Ujebem ti mater. Ujebem ti sunce. Ništa ljudi, ajmo još jedno. Evo ljudi, ušli smo. I ajmo da otvorimo ovo. What? Nema ništa. Nema veze. Da, nema ništa. Gdje je prebio ključ? Izvinjavam se. Evo, idemo. What? Šta se to čuje? Možda sam nacrtao mapu. Opak. Evo mi da krenem. Ova slika me jako bojim se ove slike, nekako ne znam. Jako je nekako strašno. Hop. Ona može kroz zidove. Znači to je tu. Ajmo mi ovdje. Pa vidite sad, ja sam stavio na lako. Nešto se drma. Ljudi moji. Au, ljudi moji.
Ljudi, ovdje će vam se najviše pojavljivati. Samo da znate. 4 komada. A ja mislim, čim vam piše gore run, kao, znači, da dolazi. Jer su ovo stani. Pa ja sam neki duh. Šalim se ljudi malo. Ajmo mi, ovdje ima 2, ali ovo je malo, a su nas zeznuli. Ali mi smo njih zeznuli malo više. Opa, još ne. Treba samo 12. Famićo. Evo ga još jedan, ali nemoj da izgleda. Pacove bre, uplaši me. Za njega nisam znao. Ljudi moji, uopšte za njega nisam znao, ali sad znam. Bože dobar. What? Šta ovo? Ja dozvamo da je puknem jednom po glavi, pa će na onda da nas plaši. Ona će nas da plaši. Ljudi, još jedan. Zamislite ljudi, još jedan sam. Nice. Ljudi, ona je gore. To znači da nam se malo više približava. Tako da ljudi moramo da ga malo transmit. Ona je gore, znači. Ajoj. Evo ga zadnji. Da, to je to. To je to što sam ja uradio. Ajoj, ljudi moji. Ja mislim da moramo da begamo svojom brzinom. Opa! Sam proći kroz idmo. Mislim da se mi vraćamo nazad. Nekad ovako kad piše šta prije loket, daj to vam, možda su pare unutra. Ljudi, ja ovdje nisam nikad bio. Ljudi. Ovdje nas je prošli put vijala. Ovamo otišla. I ljudi, ajmo mi polako da završavamo ovaj kratku epizod. I shit, jako je zajebana igrica. Hoćete sljedeći put ću da snimam The Midnight Man. To je isto malo strašna igrica. Mogu da snimam ako hoćete. Pišite samo u komentare, ja ću ovo staviti na YouTube ovaj video. Pa ćemo vidjeti šta ćemo sljedeće da snimamo. Znači Minecraft, tako to. Jebem ti majku, pičku. A me sad uplašila. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali u horor igricu, jako strašnu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!